Pa nije toliko povezano, odmah da vam kažem, ali jeste jedan logičan sled događaja. Se tiče Saveza za Srbiju, mi smo našu odluku doneli još polovinom septembra meseca da na izborima ovakvim nećemo učestvovati. Potpisali smo to još u februaru kroz taj sporazum sa narodom. To smo preneli svima, mi od toga nećemo odustati. Ne tražimo mi, da tako kažem, ništa preveliko. Mi tražimo pržinski sporazum na srpskom jeziku, ništa drugo. Znači, samo makedonskog na srpski i imate situaciju na kojoj možete doći do fer i poštenih izbora. Pri tome smo svesni da je onaj koji je bio na vlasti 7 godina uvek u prednosti na tim izborima. Ali je važno se napravi sistem da, kao što sad Severna Makedonija ima nove izbore po istom sistemu. Znači, jednostavno, politički život se vratio u normalu. Mislim da bez toga ne može ni Srbija da krene napred. Tako da to razgovaramo sa ljudima iz Evrope, verujemo da oni zaista žele dobro, da žele da pomognu, da žele da se ovo stabilizuje i verujem ćemo na kraju doći do toga. Inače, evo, mi iz Evropske unije nemamo baš podršku, ali imamo opozicija koja sada za Srbije podršku. Pa znate šta, ovo što se desilo u Makedoniji za otpočinjenje pregovora je strašan udarac svima onima koji su teške odluke donosili i shvataju da budućnost i bolji život građana Makedonije zavisi od toga da budu deo, da budu zaista punopravna članica Evrope. To isto važi za Srbiju. Kod nas koji se 30 godina za to borimo, koji svi živimo na Zapadnom Balkanu, je malo gorak ukus u ustima oko svega toga. Ja sam bio u Briselu pre 2 dana u Evropskom parlamentu i pitao sam ih, je li ovo parlament cijele Evrope, tako se zove? Oni kažu jest. Ja kažem, dobro, a šta su Makedonija, Srbija, Crna Gora, Albanija, Bosna i Hercegovina? Jer mi živimo gde u Aziji, na Marsu. A što mi nemamo predstavnike u Evropskom parlamentu? Dobro, ne moraju svemu da glasaju, ali da se čuje glas ovih naroda. Ali želite vi nas, ljudi, ili ne želite ošto u toj priči? Tako da, mislim da će godine pred nama i te neke stvari dovesti do toga da nam bude svima jasno. Jednostavno, u ovom trenutku Srbije je specifična situacija zbog Kosova. Aleksandar Vučić je prihvatio briselski sporazum, obećao je očigledno neke stvari da će to završiti, a mi danas 7 godina kasnije imamo loše odnose sa Albancima nego što smo imali u to vreme. Imamo loše odnose sa svima u regionu. Pre 7 godina su predsednici Hrvatske i Srbije pili u kafu, gledali utakmicu u kafiću u Zagrebu, danas je to nezamislivo. Bez pomirenja u celom regionu, bez odnosa kako imaju recimo međusobno makedonski i srpski narod, tako i svi da imamo odnose, nema napretka. Da li ovaj bojkot je način sledećih koraka Saveza i opozicije? Pa nijedna stranka ne postoji da bi bojkotovala izbore, ona postoji da bi učestvovala i da bi na njima pobedila i vršila vlast. Ali ići na izbore koji nisu izbori. Mi stojimo pred zgradom koja je takva da nijedna od stvari koje se pojavile u poslednjih godinu dana nije prenala. Znate, 80% Srbije ne zna za tu aferu prodaje oružja koji je umešan otac ministra policije i on sam. Ne zna da je nađeno 4 tone droge ovde na nekoliko kilometra od Beograda sa isto ovo čudnom firmom koja je imala podršku cele države da bi se razvila. Ljudi ne znaju da odlazi 50.000 ljudi iz Srbije svake godine. Znači, ne znaju za slučaje seksualnog maltretiranja žena od strane rukovodstva SNS-a, da je spaljena kuća novinaru što je radio predsednik opštine. Ljudi, o tome mora se priča. Nemaju mogućnost da dođu profesori, da dođu sudije, da dođu ljudi iz kulture da kažu svoje mišljenje. Mi to tražimo, da se ova vrata ovde, da se otvore i da ti ljudi mogu da prođu kroz ta vrata, ne ja. Za mene ćemo lako. Toga nema u Srbiji. Ja ću dati neke podatke, čisto da znate o čemu mi pričamo. 15. juli, 14. august, 30 dana, 793 puta Aleksandar Vučić na televizijama s nacionalnom frekvencijom, emisija Sat vremena, konferencija za štampu, izjava, 26,4 puta dnevno, mi nula. 4 televizije privatne s nacionalnom frekvencijom, 4 godine od poslednjih izbora, svi lideri opozicijnih stranaka, ukupan broj pojavljivanja nula. Po čemu mi pričam? O kakvim izborima pričam? Kako ljudi čuju za nas? Šta, dođem na vrata, dobar dan, dobar dan. Ja sam Dragan Đilas, o meni ste čuli da sam ukrao 600 miliona evra, da sam narkodiler, da tučem ženu i decu,
da sam dao Kosovo, odvojio Crnu Goru. Evo, ja da objasnim da nije tako, pa teško će to. Treba mi jedno 100 godina da obiđem 20% Srbije. Znači, ne može. Mediji, smanjenje pritiska na ljude po Srbiji da slobodno glasaju i onda izbori, pa za koga narod glasa, glasa. Očekujete da, da će biti mirna blokada RTS-a? Ma naravno, pa nema razloga da ne bude. Oni su ljudi zaključili vrata kao da će neko da upada ovde. Mi smo rekli svako može da izađe, sad niko ne može da izađe, očigledno, ali ne našom odlukom. Nije ovo zatvor da ne može da se izađe, mi samo hoćemo da kažemo, ako ne može istina kroz ova vrata, onda bar ovih 8 sati ne može niko kroz ta vrata. Hvala.